Δηλαδή το θέρμο κούβανι, τα εστρές από την κάμερα, οι κούβανες, δεν σκληρώκει, βρέμεις και το ρούξο. Κάτω την πούντρου μαρινάτου, το πράγμα μαρινάτου, για πρόβα. Το ετό, το ετά μαρινάτα. Εσύ δεν θες τη ρούκε, που ούτσι με να βυσέ ο. Παλιά τι κάζεμ στάβει καλά για να την επάδεριο. А не могу згодно да ми повучеш постоянно за главе до негде, него да сад вратим тој да го време. Нешто врсти ќе ова и село тип траку ова и за следеќе. Кој ќе да ми стакнува? Тој е тој кој шо мимена, по мимона. Оно бело внутра, тој е горко. Ни се тоа радила никад. Тоа е наравно прихватам и ренда мало колорно внутра. А шо е овде? Исто две маринади имаш? Да, тоа е само терјака. А до чега две маринади? Прво овде и ова тамо? Тако, кад сам пробала, тако ми се највише допало кући. Прво сам их радила само у лимону овде, 10 минута, па онда 15 у ово. Имаш уз 20? Не, ништа сад, ми запалила се крпу. Ја ту спремам и осјећам мирис крпе, запалене крпе. А имам искусство са паљењем крпа кући, па сам одмах нешто. Сигурна за долазе даље у борби за победу. А два тима, кои су најмене зарадили вечерас, ќе се придружити Нишлијама у новом задатку. Дали може Пирот и Београд да исто тоа паќе? Сад ја не знам да су то три најгори или три најболја, али ето, пустам корак и идем напред. Njegoš i Filip prozivaju prvo Crnogorce, zaista su imali najviše naručbina, nemoguće je da su ispali. Okej. Okay. Čestitam vam. Ova tri tima su večeras osvojili najviše poena i najviše zaradili samim tim. Bravo, svaka čast. Ja sam ponosna na sebe. O, ja sam presrećna i drago mi je da nam je uspelo i da je sve ipak ispalo okej. Okay.